Ana, čini nam se da je Niš ne samo centar Srbije, već centar sveta. Da. Premijera filma Izvan vremena je bila sjajna. 50 godine karijere, čestitamo. Kako je bilo na toj premijeri, to je rodni grad, ako možete to dopišite? Obično me pitaju svi kao kako sam se osjećala. Vrlo emotivno je bilo, naravno. Publika je bila fantastična. Vi svi znate, pogotovo ljudi koji se bave glumom, znaju koliko je važno da imate dobru publiku i da je to najlepša nagrada koja postoji. Sada, mislim, ja sam imala i tu sreću, naravno, da je to pre svega publika koja me odlično poznaje. U Nišu sam rođena, tamo sam završila osnovnu školu i srednju muzičku školu. I bilo je puno mojih drugara i prijatelji iz osnovne škole i srednje škole i baš mi je bilo drago što smo imali eto, tu priliku malo i da se družimo te večeri. Malo je kasno nešto film bio prikazan, ipak je velika bila gužva oko dodela nagrada, to jeste glumački festival i jako je bilo važno da se sve to otpoštuje, da svi glumci dobiju svoj zasluženi aplauz i nagrade. Mi smo uživali od samog početka do kraja te večeri. I ja samo mogu da kažem da sam ponosna što su to radile pre svega moje Nišlije, Oliver Paunović, producent, i Branka Bešević-Gajić. Stvarno su radili sjajan film. 50 godina sa 50 ljudi koji su na neki način učestvovali u građenju moje karijere. Tako u šali smo svi znali da kažemo kao, ovde kao da se radi o nekoj rock zvezdi, jer su sve rock pevači bili ili uglavnom ljudi iz rock muzike. Jedino su Teofilovići bili i Daša iz Legendi i Ivan. Ovo ostalo je sve bila neka pop-rock varijanta. Dakle, to su sve bili ljudi koji su zaista mnogo uticali na moju karijeru i na moj muzički put. Divno su pričali. Ja moram da priznam, prvi put sam tada i videla ceo film. Čak mi je suza neka pošla. Onda je moja ćerka rekla, pa mama, ne plačeš valjda sada, mislim, ono kao zbog filma. Ja kažem, ne, nego mi se čini kao da ovo već da je kao nekakav kraj karijere. Ne, nešto mi to izgleda kao toliko, obično se takvi filmovi rade kada neko već odlazi, mislim, sa scene. Ja mislim kad je jubilej, Biljo. Međutim, ja se ne dam, to sam htjela da kažem. To hoću da vam kažem. Kakav je uopšte osjećaj kada neko želi da uradi film o vama? Evo, ispričajte nam. Pa ja ne znam, to bi trebalo u stvari da pitamo otkud Oliveru ideja, a i Branke. Oni su oduševljeni bili idejom da naprave film. U početku ja sam se čak naljutila na Olivera kada me pozvao. Sam rekla, ajde, bogati, pustite sad to. Ima još par godina vremena, mislim, još ću ja pevati. On kaže, ma da, ali ajde sada, dok je to sve još uvek u nekoj snazi, da uzmemo da napravimo lep film. I posle toga sam u stvari shvatila, ok, naravno da je to potpuno u redu da se uradi takav film. I tek onda kada smo prikupljali kompletan materijal za dokumentarni film, sam shvatila kolika je to karijera. I onda sam rekla, jao, dobro je, mislim, ja sam mislila ono kao bit će nešto pola sata to snimano. Međutim, zaista je bilo dosta i sagovornika, ali su odličan i materijal našli. Da kažemo da se zove Izvan vremena. Izvan vremena se zove film i on će sada imati premijeru i u Beogradu. 1. i 8. septembra će biti emitovan na festivalima Dokan Ritam u Kinoteci u 19 sati i u Domu omladine će biti na Fedisu festivalu i bit će 11. u Prokuplju takođe na ovom festivalu dokumentarnog filma. Tako da eto, film sada živi svoj život i to u stvari divne, jeste uvertira. Pa divno je da imate sve te uspomene na jednom mestu, zar ne? Da, a divne. A tek će ih biti. Da, da. Ja tek očekujem. Mislim, tako je, pa evo možemo ja Kinu da spomenemo. Tako je, pre Kinoteke je bila Kina. Tako, bila je i Kina i bio je i Pariz. Bili smo i u vreme olimpijade takođe u Parizu.